Centar za evropske politike kao nezavisna nevladina think tank organizacija u Srbiji koja se bavi i fokusira posebno na proces pristupanja Srbije Evropskoj uniji nastoji zaista da prati u stopu sva bitna evropska dešavanja, teme poput Brexita, poput migrantske krize i danas je jedan od fokusa na prvom konstitutivnom sastanku našeg saveta. Bilo dosta reči o tome kako Srbija može da bude prisutnija u takvim debatama na EU nivou i da zapravo prikaže koji su njeni potencijali da doprinese tim debatama i da zaista postigne jednu veću vidljivost na evropskom nivou. To bi bilo jako korisno ne samo za nas kao organizaciju ili za nevladin sektor u Srbiji, to bi takođe bilo jako korisno i za Srbiju kao državu koja treba da nastoji da se već profiliše sada kao buduća članica Evropske unije. I to je, da kažemo, negde u centru i u fokusu našeg rada u oblasti Evropske unije, gde zaista nastojimo da ključne debate i one, da kažemo, najbitnija i najvatrenija dešavanja i debate u Evropskoj uniji, da ih prenesemo srpskoj javnosti, zainteresovanoj javnosti. Tako da teme koje su obeležile 2016. godinu svakako će biti prisutne u 2017. godini. Mi ćemo pratiti u stopu kako Brexit utiče na politiku proširenja Evropske unije, šta to znači za Srbiju, kako će se odvijati migrantska kriza, kako će se Srbija dalje postavljati u toj migrantskoj krizi, ali takođe kako će se odvijati čitava debata o budućnosti Evropske unije, jer Srbija kao država koja nastoji da uđe u Evropsku uniju mora da u stopu prati dešavanja u samoj Evropskoj uniji i šta se zapravo dešava u evropskim institucijama, šta se dešava da kažemo, koje su to neke debate i neke vizije za promenu same Evropske unije, kako će se ona reformisati. Mi moramo da budemo ti koji ćemo znati čemu to pristupamo, ako već želimo da pristupimo Evropskoj uniji, kakvoj to Evropskoj uniji pristupamo.